organizatori, suorganizatori, učesnici i posetioci sajma virtualnih preduzeća slažu se u oceni da je iz godine u godinu taj sajam sve bolje i profesionalnije organizovan, a treći sajam koji je ove godine održan u Paraćinu u organizaciji ekonomsko-trgovinske škole dobio je najbolje ocene. O sve boljem kvalitetu ove manifestacije bilo je reči na ceremoniji zatvaranja. Za one koji su pratili sajmove od ranih godina, pa sada ovaj danas na ovom mestu u Paraćinu, pretpostavljam da će videti razliku koliko sajam svake godine napreduje, da je sve obuhvatniji i da je sve opremljeniji i da sve lepše preduzeća posluju i uspešnije posluju na samom sajmu. Prema propozicijama, učesnici sajma mogu da osvoje jednu od tri nagrade, treću za najbolje uređen štand, drugu za najuspešnije poslovanje i prvu za najuspešnije preduzeće. Nagrade su obezbedili projekti Nemačke i Austrijske vladine organizacije GTZ i Kulturkontakt. Osim toga, sva preduzeća učesnici dobijaju zahvalnice. I ove godine žiri je imao težak zadatak. Naš stručni žiri imao je izuzetno težak zadatak. Preduzeća su sva izuzetna. Izuzetno su lepo radila. Imala su izuzetno lepe štandove. Ali naravno, ne mogu svi da budu i da imaju prvo, drugo i treće mesto. Treću nagradu osvojilo je jedno od dva virtualna preduzeća sa kojima je Paraćin učestvovao na sajmu, preduzeće Mehurići. Učenicima je nagradu uručio Klaus Kaper, predstavnik Austrijske agencije za razvoj u Srbiji. Nagradu za najuspešnije poslovanje dobilo je preduzeće Sportex iz Užica, a prvu nagradu koja se dobije za najuspešnije preduzeće osvojio je Team 23 iz Bečeja. Nagrade je uručio menadžer Nemačke vladine organizacije GTZ, Gustav Rajer. Paraćinska ekonomsko-trgovinska škola dodelila je specijalnu nagradu pohvalu najuspešnijem promoteru. Ovu nagradu osvojio je Miloš Mirovanović iz Valjeva. I na ceremoniji zatvaranja učesnicima i gostima obratili su se predstavnici stranih suorganizatora. Onda sve najbolje za vas, ja se hvalam, bilo stvarno interesantno za mene, ovo su za domaćina, to je nešto od naš. Hvala, prijatno, dobar vikend. Da wiederholen, die Messe wird von Jahr zu Jahr professioneller. Mogu samo da se ponovim, dakle, sami iz godine u godinu sve profesionalni. Großes Engagement, große Professionalität. Velika angažovanost, velika sveta profesionalnosti. Herzlichen Dank an das Organisationsteam noch einmal. Još jednom da se srdečno zahvalim u timu za organizaciju. Und wir sehen uns nächstes Jahr in Beče. I vidimo se iduću godinu večer. Hvala. A zatim je sajam zvanično završen. Nadam se da ćemo sledeće godine imati takođe sjajnu organizaciju sajma. Ja vas sve pozdravljam, želim vam srećan put, gostima hvala što su sa nama i sa ovim zatvaramo treći nacionalni sajam u Paraćinu. Hvala svima! Virtualna preduzeća deo su reforme srednjih ekonomskih škola koje se već nekoliko godina sprovodi u Srbiji preko projekata Nemačke vladine organizacije GTZ i dve austrijske vladine organizacije od kojih je jedna Kulturkontakt.